Jeste vam se nerio, Baltezo. Evo nas, sad smo u Novom Sadu, posle klip je bio predno 4 nedelje u Beču. Svašta se promenilo od onda. Kao što svi znate, svi smo u nekom obliku karantina, izolacije, mada iskreno previše ljudi i dalje napolju, tako da mislim da će biti total lockdown vrlo skoro. I zato naslov ovog klipa, o čemu se radi, naime, pošto su teretane već zatvorene, mnogi su već na Instagramu i ima i na YouTube, evo i Sale je nešto najavio i Sale snima svaki dan, to je dobro. Srki je snimao trening, ne znam, kod kabutizatora imate, tako da, ako hoćete da vidite neke primere, to ćete vidjeti kod njih. Ja to neću raditi, to jest neću vam snimati. Što tiče sami kućnih treninga, za sad ovako dok smo slobodni, ja iskreno planiram da odem ispred zgrade, sam skontao da imam jedno vratilo i to će biti dovoljno za zgibove, propadanje, sklekove, trbušnjake i noge, naravno mogu raditi pored. Tako da ću tu jedno, dva do tri puta nedeljno izlaziti ako ovo potraje. Ove prve nedelje sam odlučio da napravim totalni deload, jer sam jako gurao masu posljednja dva meseca i prija mi je već sad četvrti dan, ali tu negde za 2-3 dana ću već uvesti te treninge. Masoni, evo ga samo jedno uključenje kratko pa ćemo se vratiti u klip. Prišao sam svoje zgrade sad, čisto da vam pokažem, ovo sam skontao nakon što sam završio video da bi mogao. Ovo je u zgradama, ima teren, ovo je za košarku, ima za decu. To je meni ispred kuće, e sad, koliko sam skontao, ova slačica je slomljena. Mada nisam skontao, možda i nije. Ajde vidimo. Da, nije sigurno slomljena. Ovo radi, tako da ako budem neki oblik kardija teo da radimo da ne šeta, mogu i tu. Ovo isto mislim da je izlomljeno, ne vidim uopšte ni šta je bilo u suštini nekaj. Da, bila je ova isto, slično ovamo kao ekliptika. Nebitno, poenta je da ovdje imamo ovo, ovdje vidite dole sklekere, pa onda mjesto za propadanje trbušnjake. I ovdje vidite jedno tri različita hvata za zgibove, tako da ovo je u redu sasvim. Da se ovdje ceo gornji deo tela pogodi, još kažem, ako kupim negde, ako nabavim onu gumu, neku za rastezanje, moću stvarno bukvalno ceo trening da radim. Ovdje ima jedna klupa, tu mogu da radim bugarski, mogu da radim, ne znam, neki box squat, neke noge, tempo, šta već. Ako ne budemo u kući po ceo dan, ovo će biti sasvim dovoljno da se napravi kvalitetan trening ovdje napolju. Baš toliko mi je stalo, poneću i neko sredstvo za dezinfekciju, čisto da naprskam malo ove hvatove. I to je to u suštini. Ne treba vam ništa više za kvalitetan trening, posebno ako imate 90 kila, ako ja, u suštini će biti jako težak trening uraditi. Mada naravno, nedelju, dve, tri kasnije će postati sve mnogo lakše. To je i problem ovih varijanti koje nisu u teretani, što ne možeš da radiš progresiju jako dugo. To jest, možeš, ali onda sve to prelazi u neki ogroman volumen koji smara. Ja se iskreno nadam da mi ovo neće trebati duže od 4 nedelje i da ćemo se od Uskrsa već sigurno svi vratiti u teretane. To je moje iskreno viđenje i predikcija. Ništa, vraćamo se vam u dalju klip što je bilo na Keju, da čujete i ostalo što imam da vam kažem. A ovo je sad, eto samo da vam pokažem, da je ovako jedno vratilo savršeno, dovoljno se odradi ceo gornji deo tela, eventualno još neka traka i možda dve bučice ili dve flaše od 5 litara, ne traje ništa više. I ova klupica da možete raditi noge, možete tu da radite iskorake, bugarski čučanj i svakve neke varijante, step up na klupu i šta ja znam, to je sasvim dovoljno za noge. Uglavnom, to je to, vraćam se nazad u klip. Znači da vam objasnim. Ko ima pristup i ko može da izađe napolje na šipkama, ako može da radi takve treninge, je najbolje. Jer tu ćete koristiti najveću moguću kilažu koju imate, to je svoju, i onda jednostavno samo vremenom dodajte volumen. Iz nedelje u nedelju ćete moći da otežavate taj trening i da uopšte ne opadnete. Uz adekvatnu ishranu, ne preporučujem deficit, ćete moći da sačuvate dobar deo neke mase koju ste napravili. Naravno, kome se ja ovdje obraćam, nekim početnicima, nekim rekreativcima, srednjim vežbačima u suštini, svako ko može da radi street workout, nek se bavi time. Ako imate, s druge strane, neke rekvizite kod kuće, evo recimo Dario Žinić je za nekih 500 eura napravio sebi u spavaću sobi celu teretanu, ima bench, ima taj bench vjerojatno može se pretvoriti u stalak, nisam siguran. Uglavnom on kao napredni vežbač sa time može da vežba mjesecima i da ne opadne ni ovoliko. Tako da ako imate neke oblik tegova, bučica, šipki, pa naravno i gume, sve živo, onda ne morate ni izlaziti iz stana, što naravno ako se i desi da nas sve pozatvaraju, će biti slučaj i jednostavno dobra je neka opcija da imate bilo šta. E sad, dolazimo do treće opcije. Treća opcija je, ja recimo nemam ništa kod kuće. Šipka za zgibove mi je ostala u veterniku i eventualno ću to doneti, bučice, ovo ono, nemam, traku možda neku nabavim ako ovih dana odem da kupim, pre nego što nas sve pozatvaraju. I to je to, znači imat ću traku i eventualno šipku za zgibove. Sve ostalo mogu da radim u suštini ovako.
dodat ću još dve flaše od 2 litre, balone od 5 litara da radim, ne znam, tricepsi, bicepsi i ramena s time. Znači radit ću ogromni volumen za te male grupe, a za ove velike i dalje imam sklekove, propadanja na stolici iza i zgibove na šipci. Kako doći da treniram? To je ono što hoću da prenesem celim mojim klipom. Može to da uradi, jednostavno morate biti kreativni. Ako internet, Bog da, ostane aktivan, a ostaće, možete se snaći. Nećete opasti, zato što je za održavanje mišićne mase mnogo manje truda i rada i hrane i svega potrebnog za pravljanje nove. Tako da ovo prihvatite zdravo za gotovo. Ili ne trenirajte, ili trenirajte kako god, šta god. Dok smo slobodni, kardio u vidu šetnje napolje je super. Prvo, nećete nikog zaraziti tako, nećete se vi zaraziti. Jednostavno ne pristupate ni sa kim u kontaktu. Ako hoćete, nosite onu masku, mada to vam neće nešto pomoći. Dakle, to smo rešili. Znači, trening sa opterećenjem možete raditi od kuće, najbolja varijanta je u parku. I još bolja varijanta ako imate bench spavaću sobu, koji ima svaka čast. Dalje. Ako nemate ništa, možete biti kreativni. Dalje, na kraju krajeva, ako ovo bude ispod 2 meseca, evo ja sam prošle godine imao pauzu 6 meseci i ništa se značajno nije dogodilo. Fastovao sam da se ne bi udebljao, jer ja imam tendenciju ka toj strani, vi jako, jako lako opadate, gledate da malo više jedete. I nisam nešto puno propao, relativno za 3 do 4 nedelje sam se već vratio u neku formu koju sam bio pre te pauze. Tako da, ako ovo potraje do 2 meseca, suštinski ni ne morate trenirati ako recite. To će biti u redu. Neće ništa otići, neće biti smacveno. Sve u svemu, nemojte praviti paniku od ovog. Teretana kod teretana je onako 9 rupa nasvirali. Jednostavno, to je luksus. Svako ko to ne vidi, može mi sad debatovati da ima ljudi kojima treba zbog zdravlja, vamo, tamo, ali generalno, ljudi su trenirali pre teretana, bili aktivni, ne treba nam to. Suštinski, ja prvi ne volim koji se trening, volim samo teretana. Tako da vas razumijem u potpunosti. Međutim, odradit ću, da sad ću vam reći 5 razloga zašto uraditi, to sam isto pisao na Instagramu koji je tamo ispratio, zašto raditi koji se trening. To je, prvi razlog, da se bolje osjećaš. Realno, svako od nas će se bolje osjećati ako odradi 3 puta na nedelju 45 minuta neke aktivnosti. Može to biti joga, može to biti bilo šta. Dalje, drugi razlog je da bi se trošile kalorije. Realno jedeš, ne krećeš se, uspori se metabolizam. Znači, potrošnja kalorija je bitna da se svi ljudi koji se lako debljaju, da se ne bi udebljali. Tu isto pomaže i ovaj kardio. Treća stvar zbog kojih treba da radite ove treninge, to sam naveo ranije, znači da ne bi opali. Zato što jednostavno i mali stimulus će vam držati mišićnu masu mjesecima da ne opada. Telo neće imati razloga. Četvrti razlog je da ubijete vrijeme. Mnogima će biti dosadno. Ljudi neki ne vole da čitaju, na internetu ne mogu dugo da bleje, vamo tamo. Ako ste zatvoreni kući, šta radi 2 sata? Da ubiješ, možeš svaki dan realno raditi neku lakšu aktivnost, napraviti split da svaki dan radiš drugi deo tela. Tako da to je isto jako dobra stvar. I peta, peti razlog zašto bi trebalo da radite treninge kod kuće je zato što sad konačno možemo svi da poradimo na slabim tačkama, to je na stvarima koje smo odlagali, na primjer mobilnost, na primjer feeder treninze, to ću ja raditi sa flašama od 2 litra za ruke i za ramena, to će možda biti i omiljeni deo dana, to ću raditi svaki dan, svako večer po spavanju, možemo da poradimo tručnjacima, na koru, ako ste imali neku povredu, neku stabilnost da radite. Znači, šta god ste ikad mislili da bi mogli da radite, sad imate pravo vreme da to sad probate. Pa makar ako vam se ne sviđa, bar da probate. Eto, to su neke stvari kako možete trenirati ako nemate opremu, imate malo opreme ili imate dosta opreme, ili street workout. Dalje, dao sam 5 razloga zašto treba trenirati kuće. Znači, iako možda ne volite. Dalje, nemojte se stresirati oko toga što je sad to zatvoreno. Ne možete ništa da uradite po tom pitanju, prihvatite to zdravo za gotovo i to je jednostavno gotova priča. Dan kad se otvore teretane, tad ćete krenuti nazad u teretane. Eto, ovo je neko kratko uključenje. Mi smo ovdje danas malo izašli, kao svaki dan odem da vidim kakva je situacija, pišem neke storije na Instagram i odem malo da se promuvam, da ubijem energiju. Ja ću sad zbog ovoga svega inkorporirati fasting, tako da ja sad nisam još jeo, idem kući tek da pravim ručak. Kasnije jede malo kasnije i to je to. Moram jednostavno promijeniti neki kalorijski unos. Namjerno nisam puno pričao ishrani, jer realno znate vi svi što treba da jedete. Ako se previše gojite, smanjite. Ako opadate, pojačajte i budite na nekom održavanju, čisto da ne fluktuirate gore i dole. I to je to. Mi smo danas ovdje sad na Keju u Novom Sadu, a mi da je Petrovaradinska tvrđava. Ljudi, sad pošto imam više vremena, stvarno ću možda snimati više, jer sad nemam bukvalno nijedan izgovor osim da pokupim kameru. Ovdje nema nešto puno edita za ove klipove, tako da obradit ćemo razne teme. Ovo ću staviti pod serijal iz prve ruke, to je ono kako ja to vidim.
i eto da vam dam neke preporuke, da vam kažem da je sve ok i da zapamtite i ovo će proći. U svakom slučaju, ako ste zainteresovani za coaching, za rezervacije kad se otvore teretane, možete mi se javiti na mail dole u deskripciji ili na Instagramu. Hvala vam što ste gledali ovaj klip. Ako vam nije problem, udarite like, subscribe, ono zvonce da vam stižu notifikacije i nere!